stepene, ti želiš da stalno nekako u meni da nađeš da sam ja nešto pogrešila, da sam nešto uradila, da sam nešto slagala, da sam nešto spetljala, aha, zašto to neke kontradiktornosti hoćeš da nađeš kod mene, ali ih nema, ja ti pričam sve kako jeste. I ti se nerviraš što ja tebi prepričam nešto. Ja se nerviram što se ti nerviraš oko nekog čega, oko čega se ne bi trebalo nerviraš, što bi trebalo biti normalno. Ja se ne nerviram, ja sam ti samo rekla ovako, bez veze. Ja kad se nerviram, to drugačije. Nisam oči otvorio, ti mi rekla zamisli, Anita mi rekla da je ova rekla ovome da to, to i to zamisli kako pokvareno je kvarno. Ja gledam, zašto je to pokvareno je kvarno? Dobro, po tebi ništa nije tuđe pokvareno je kvarno, samo sam ja pokvareno. Jesi ti meni prenela stvari koje Maja odgovorila ova miče? Jesi ti meni prenosila i za Žanu, i za Maju, i za ne znam koga, za svih vas što ste pričali? Moj dečko, što? Možda je on njoj prijatelj, kombinacija, potencijalni dečko, ko zna šta. Ma ne zanima ko je šta kome, ti mene ne kapiraš. Ono što ja tebi pričam jeste da ti sve druge opravdavaš, samo sam ja pokvarena, uvek. Možda je on, uvek njoj, možda je on njoj rekao, možda on njoj drugi rekao, je daj vidi šta će, da li će nešto tamo o meni pričati, ona došla i rekla mu. I, ko što se, ja tebe pitao i što si pričao, jesi ti pokvarena što si meni rekla, šta se dešavalo tamo? Ne, okej, u redu. Jesi ti pokvarena, znači ti, jesi ti pokvarena što si ti meni rekla da je Maja rekla da gotivi njega? U Amidžiju i da ne znam šta? Ne. A ona je pokvarena što je njemu rekla da si ti rekla da... se ne znaš od prije ili da ne bi izabrala njega jer ti se ne sviđa njegov ponašanje. Pritom ti si trebala reći, nit mi se sviđa on, nit mi se sviđa njegovo ponašanje, ako već baš moram odgovoriti na pitanje, pritom na koje ne moraš odgovoriti, reću da bi birala nekoga s kim sam već bila, a ne da još nadodajem neke osobe, eto nek bude osoba s kojom sam nekad nešto imala, mada ni ta osoba me ne zanima, naravno u tom smislu. Ja ne bih dao odgovor na to pitanje, ali već kad ti moraš da daš odgovor, vjerojatno ti ovaj repetirao i stavio pištolj na čelo, pa si morala da to odgovor. Ja sam pitala, jel mora da se odgovori, rekao mora. Rekao baš mora, mora, kaže mora, mora. Pa naravno da će ti reći, pa profesionalni voditelj mora, mora. Neće ti reći ne mora, ne mora. Jel onda na svako pitanje bi rekao, pa kako hoćete, odgovorite ako vam se da. Da si rekla dva puta, neću da odgovaram na to pitanje i zdravo. Naravno da čovjek ne bi šta, još bi te nagovarao tamo, još biš bila u emisiji, on bi te nagovarao, ali znaš, ali moraš, ali znaš, ali moraš. Ne, ne moraš. Ne, nego generalno nešto što mene nervira kod tebe jeste to što ti konstantno tebi niko drugi nije pokvaren sem mene. Ma mene niko drugi sem tebe ne zanima, mene ne zanima šta drugi pričaju, mene ne zanima kako drugi odgovaraju. Ja sam 10.000 puta manje pokvaren od svih, 10.000 manje puta, jeste, umem da budem, ne kažem. Ali kad sam s tobom ne radim ništa, i ti uvek druge opravdavaš za sve što rade, a nikad ne. Ej, ja ću prespavati večerašnju večer, ja sam retardiran, majke mi, ja sam glup, a ja se neću dovoljiti u situaciju da se svađam, jer ćeš ti misliti da se ja svađam iz nekih drugih razloga, ili da ja imam namjeru rasprave ili svađe, ili da ja iz toga potencijalno želim nešto, frku neku, raskid neki, ja ću izbjeć, reću okej, okay, u pravu si, leću i prespavat ću. Eto. I to je to. Evo, samo mi skloni tu šminku, odi u kuću, ja ću prespavat, reći ti koga ćeš nominovat i završena priča. Ne, isušaj. Ma ne, babo, ja ne moram. E, pa onda nijadam. Ja ne moram. E, pa onda nijadam. A ne, moraš, jel je nužno da se skloniš od mene, da se ne raspravljamo i ne slođamo, jer smo dva različita svijeta koja se ne mogu složiti u nekim stvarima i ja ću nastojat da me shvatiš i da shvatiš moja shvatanja na svoj svijet, i poglede i nekako razmišljanje da bi bilo i da ti shvatiš moja, da bi ja i ti mogli naći kompromis i da ne bi dolazilo do situacija takvih. I to je to. I to je to. Jednostavno je tako i to je to. Pomakni ovo da povučem neko ako si završio. Nisam, samo da sam ošao. Okay. Povuci, evo. Ajde, ajde, povuci. Kako da povučem, padat će to sve. Neće, ja neće. Ti nećeš išu, mislim, neću nija.
te, Filip, ne znam oko čega praviš opet. A ne pravim oko ničega. A daj, šta ti je? A ne pravim oko ničega. Ti ja nemamo problem, ali ti to razumeš? Ja razumijem to jako dobro. Praviš ga ti. A čime ga pravim, čovječ? A mnogim stvarima. Mnogim stvarima koje meni kažeš. Jel ti... Ma dobro, nebitno. Ti si meni rekla jutro, zamisliš za troje ljudi da je zaljubljeno u tebe. Nisam, evo viš kako lažeš, nisam ti rekla jutros. Preključio sam. Pre neki dan ti, ja sam rekla... Evo, nisam rekla jutros, ne, samo za njega sam rekla da je potajno. To je moje mišljenje i ti si to isto pomislio, izvini. Prvi si me pitao, rekao si da imaš takvo mišljenje, ja sam rekla da, ako hoćeš iskreno, ja to rekao mislim. Mi ja još... se ne libim to, ako hoćeš, mogu i da ponovim sam. Rekao si mi za još neke ljude. Za njih ne mislim da su zaljubljeni u mene potajno. Da li se priča, da li se ne priča. I onda moraš shvatiti da je moj mozak počne razmišljati o tim nekim stvarima i naturiran je tim stvarima. I onda jednostavno i gledam da i ti nekako maksimalno izbjegneš te neke stvari i da jednostavno i onda ti radiš budalaštine. Na kakve budalaštine? Nikakve, ti ne radiš nikad ništa, ti si super i eto. Evo ne znam, Filipe, šta sam sad ja loša? Evo ja tražim razlog da bi se ja s tobom posvađao da bi išao nešto izjebati. Jel inače ne mogu reći, e boli me kurac za tebe, aj odjebi od mene. Nego eto tako, ja iz fore sam s tobom, ja iz fore kažem da volim tebe, a meni se u biti, ja bi u biti bio s nekom drugom. A tebe držim kao, onako, kao, ne znam, ti si majka Tereza, pa ja sam s tobom kao da bi, znaš, ono, kao ispalo da sam s boljima. Totalno ne shvaća na dva uma. Bila s nekim, ne ti? Kao da si ti mene uhvatio kako ja ovdje ležim u krevetu, a tu preko puta mene neki momak i ja blejim tu i flertujem sa njim, a ti tamo plačeš i hoćeš ideš kući. Svaki put se tako ponašaš, brate. A šta ja tamo? Ja tamo flertujem i plačem i hoću ići kući. Ne! Kažem, ti se ponašaš kao da si ti mene zatekao kako ja ovdje ležim, a preko puta mene neki momak, on puši cigaru, momak sa kojim sam bila, momak sa kojim sam imala seks, momak sa kojim sam te prevarila nekada, to jest ostavila te zbog tog nekoga, a ti napolju sediš, plačeš, hoćeš da ideš kući. I ne daju ti da uđeš ovdje. Ti se tako ponašaš kao da si ti to zatekao, a ne ja. Nemoj me više nikad ništa pitati, jer kad me pitaš, sve odrukaš. Sve živo. A posle meni kažeš da sam ja nešto. Ja ništa nisam odrukao, ja sam samo rekao da si ti rekla da misliš da su neki ljudi bili ili jesu i da to meni u glavi i da... Ja ništa nisam odrukao. I nikad ništa ne odrukam. Ja kad si mi najstrašnije lažne optužbe upućivala prema meni, kad si pričala da sam ne znam šta i ne znam kakav i petljala i lagala i skrnavila me, ja sam, ono, klasika uvrede govorio. Nisam govorio, sem eventualno ako ti nešto ne kažeš. Što ima smisao da bi ja nešto. Nisam govorio ni šta si mi pričao, ni kako si mi, ne znam što. Kod tebe uvijek misterija. Na kakva misterija? Ti znaš da li sve dobro ili je dron preletio roze boje. Ti si otišla da operiraš sisa, ali si vidjela bivšeg momka. Ti si otišla na kontrolu, ali si ga čula. Ti si... razumiješ, tebi je prestala emocija, gledala si u mene, zaljubljivala si se u mene, pa si onda tek rekao, no, kod tebe su, i onda sam ja navikao da je kod tebe sve može biti ovako ili onako. Ma nije, da, jel ti, evo vidi, ajde pogledaj.
Filipe, koliko onda, si ti ovdje? Da li je taj neko, da li taj neko ko se obratio, da li taj neko koji pokazuje da se može shvatiti da nešto, da li je dobio povoda, pa da. Zašto, da li se može smatrati ovo ovakvim ili onako, zašto bi ti smetalo ovo ovako ili ono onako, zašto? Zašto danas u emisiji ne reći, gledajte, dali ste mi usporedbu za jednog muškarca s kojim su me spajali, nažalost mi to priča koja mi najmanje prija u realitiju, jer je to muškarac koji mi se niti sviđa, njegovo ponašanje niti mi se sviđalo, i dali ste mi muškarca s kojim sam, sam, da mi se ne s kojim sam napravila u prošlosti nešto zašto, za, zato što se kajem. Jer sam eto... Ona radila... nema loše mišljenje o Janjušu. Što znači ne ima to neko loše mišljenje da bi opet bila s nekim? Ne bih bila nikada više s nekim glupom. Izađi molim te va, izađi molim te va, nemam loše mišljenje o nekome pa na konto toga sam rekao da bi bila s nekim. Ne Filipe, jebo ti te, mene ne slušaš. Te jebo dragi, te jebo, izađi molim te van iz prostorije, pusti me da prespam ovaj prokleti dan. Izađi molim te van. Dobro, možda mi pusti samo s našminkom. Ja nemam loše mišljenje o nekome, meni tupi, ovo je kvarno, ovo mi je ovdje rekao, ovo mi je on mi je rekao, pokušao je ovo ovako, pokušao je ono onako. Pa nemam loše mišljenje, pa kako nemam loše mišljenje, majku mu krvavu jebem. Pa kako kažeš da bi imala s nekim nešto s kim si imala, za koga kažeš da si se kaješ, jel si imala, jel si bila s tim nekim zbog situacija nekih sa mnom. Da nisi znala kako, pa si eto uz njega. Ti prebrodila... Pa ja sam si... bila loša prema njemu, ne pa šta to meni. Znači, pa kažeš voditelju, objasni što i kažeš, jedan drugi ne mogu dati odgovor. Ja progutam to, ti meni sad... Ali ja nemam loše mišljenje. Pa ako nemaš loše mišljenje, meni nemoj loše puni glavu. Ja tebi ne punim glavu, ti si se naljutio na njega i pre nego što si čuo bilo šta od mene. No, ti si od mene čuo, da je on želeo da imamo taj tajni zadatak i pitao me... Ja od tebe čuo to. Kako od mene? Nisam čuo od tebe. Ti kažeš ti si od mene čuo, ja sam čuo. Dobro, ja sam ti rekla, kad smo se pomirili, da je želeo da imamo taj tajni zadatak, a ti si to čuo i pre mene. A tebra, ja sam čuo u momentu prvog jutra kad sam ono napravio s Majom, vas dvoje prolazite jedno pored drugog i ovako jedan drugo. On slagne. Prvo jutro ste slegnuli na vratima, kuća na stepenicama, jedno drugo na menima i kao, ha, šta se desilo? Naši bivši partneri koji smo voljeli najviše su napravili to tvrdi. Daj me, mani me više priča. Znači, pazim kako striktno pričam prema nekim ljudima i kako se pa... Mani me, budalaština, diskvalifikovat ćeš me. Diskvalifikovat ćeš me, napit ćeš mi se krvi. I onda ćeš se ustati ovdje i rećeš da je to zbog svega što sam napravio. Mani se, hiljadu puta sam ti objašnjavao kako da izbjegneš neke stvari, kako da se postaviš prema nekim stvarima. Kako da pričaš o nekim stvarima ako želiš da bude sve okej i ako tako osjećaš. Ne muti vječito nešto. Ma šta muti, vječito mutiš. Vječito mutiš. Vječito meni kažeš jedno, drugima kažeš drugo, postaviš se treće. Smeta ti što je ova nekome prenela što si ti rekla da nekog ne poznaš od prije i da s nekim ne bi bila. Ne da ne bi bila. Vamo, meni postavljaš da je normalno što si rekla s bivšim dečkom da bi prije nego s nekim drugim. Okay. Jer kao nemaš loše mišljenje. A meni govoriš kontru, zamisli koliko kvarno neko neke stvari radi. Daj mene sluđu i sluđenoga. I daj se ne čudi kad napravim sranje na konto tih ludosti kojih ti meni pričaš. I kojih rade ljudi koji su kao mene poštuju i bliski meni. Kao tapču me po ramenu i ti si car, ti si brat, ti si ovo, ti si ono, a rade mi govnjarije iza leđa. I o glavi mi rade. A ti dolaziš i to mi pričaš i to mi prenosiš i onda kao naš... prije bi bila s ovim, jel se ova gole ponaša, prije bi ovako, prije bi izabrala ovo, ali bi se... Ali rekao čovjek, ali, moraš da odgovoriš onda, na pitanje. Ne moraš! Ne moraš! Ko kaže da moraš danas kad dođeš na nominacije napast njih dvoje? Možeš da pričaš sve najljepše. I ne moraš. Ništa se u životu ne mora.
Ne poštuju se osnovna pravila koja se moraju poštivati, kao negdje u emisijama nekim se razumiješ kao mora nešto da se kaže. A ne zna se kulturno i vješto izbjeći da se ne kaže, a da se sve kaže. Obrazložiš sve živo i kažeš zato. I ne mogu i ne mogu. I ne moram. Ne biram između mame i sestre. Pa između mame i sestre da ti pita neko da izabereš pa bi rekao koga više voliš, ja bi rekao ne znam. To su osobe koje volim najviše na svijetu. Ne mogu da ih stavim na vagu. Ne mogu napraviti parametar između nekih, mislim. A ne kao moraš odgovoriti za nekoga s kim si se jebala i za nekoga s kim su te povezivali koji je tio da te jebe. Oš tako da pričam, da bi ti shvatila. I onda kad već odgovoriš i kad ja onako progutam knedlu i šutim, ajde, nema veze, rečeno je već, ne mogu ništa ispraviti, mogu samo da se svađam s tobom. Ja prešutim, zašutim, prespavam, probudim se, nisam ne otvorio oči. Zamisli koliko je Maja kvarna. Evo da te pitam, ti kažeš neko htio da me jebe. Neko htio da me jebe. Da. Jel to rečeno nekada da on mene htio da jebe? Ili je to samo u tvojoj glavi? U mojoj glavi? Da. Što znači da neko nije htio da te jebe, da te ulovi, da te prisloni sebi, da traži da ga poljubiš, da bi bio s tobom, da ti govori, davala si mi znakove, ovo, ono, pa, znači tome. Htio da bude sa mnom, ne da me jebe! Jel razumeš? Šta je ti, kad budete zajedno, da šta? Da napravite kip ovdje zajedno, novi Justina Biebera. Od gline, da naručite da vam veliki šef. Jako ružno kada ti pričaš da je neko mene htio da jebe ovdje. Da napravite kip. A ne, nego je ružno da pričaš da je neko mene htio da jebe ovdje. A ne, šta je htio? Šta je on? Došao sam Ruđera Boškovića pa je mislio da ćete osmisliti neko nešto. Šta on, znanstvenik? Pa i oni jebu. Htio da budete zajedno da knjigu napišete o ne znam čemu, o nuklearnoj fizici. I onda dolaziš i kažeš da je neko kvaran što je tom nekom preneo. Ti tom nekom... A taj neko jeste kvaran! A ti tom nekom si trebala nakon ovih 100 situacija koje si mi spomenula da kažeš direktnom facu, alo dečko, to, tako, tako i tako. A ne da mene dovodiš do ludila. A čime te ja dovodiš do ludila? Mogla, ti lud, ti si mogla u prvoj situaciji dok nisi sad sa mnom za te stvari koje kažeš da su ti smetale. Da kažeš, ako ti je neugodno ili te strah ili nešto, da kažeš njemu. Da zoveš njegovu djevojku da kažeš, vidi, čuj, nepošteno je prema tebi s kojom se družim da ti prešućujem, ko što je nepošteno, je li kvarno da si njoj prešutila to sve? Je li kvarno? Je li kvarno da si joj prešutila da ti je nešto, neko indirektno pričao, nekome da se osnovi, da se obraća tebi, da te pitao, da je govorio u trećem licu, da ne znam, pričala si mi za krevet, pričala si mi za hotel, pričala si mi za prozor, pričala si mi za 1000 situacija. Ali ona to zna! Zna. Ona zna to. Pa jebemo usta onda i nju i tebe. Ona zna to! Jebote, ja ne znam, ste vi ljudi bolesni. Ja nisam bolesna. U jebote, život, ja ne znam. Zola! A? Šta je, jel počinje to? Da nema pojma, jel Miljana tu? Nije. Koliko je sati?